building of the wall. Gradnja zida je bila neophodna za režim. Moram da pobegnem. Ich bin ein Berliner. Dokumentarni film o padu Berlinskog zida. 9. novembar 1989. Bio je četvrtak. 30 godina jednog četvrtka. Mi smo videli da je pao Berlinski zid, ali nismo shvatili šta mi treba da radimo. Četvrtak u 21 na prvom.